Vojislav Šešelj, lider Srpske radikalne stranke, koji se u naš program uključuje putem Skype-a. Ja vam želim dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Kako ste? Kako provodite ovo vreme u izolaciji? Nadam se da ste i vi dobro. Vidim, nemate jutro sarape, da nije njega neki virus zakačio. Nemojte, pomerite se s mesta, znate kako se kaže. Ja sam zabrinut pa pitam. Nije, on će biti, ovih dana bio tu, mora malo se odmori. A da se odmori, dobro. Kako provodite vi ovo vreme, jel pišete? Pa meni nije dosadno, ja uvek imam šta da radim, čitam, pišem, pogledam neki dobar film na televiziji, najviše gledam ove naučno-popularne emisije, a ima i zaista mnogo. E sad, u tim naučno-popularnim emisijama takođe je sad glavna tema virus, korona, naravno mnogo novca je izdvojeno i svetske sile se takmiče ko će biti taj koji će napraviti vakcinu. Za sada ni vakcina, ni konkretan ne postoji, ali mnogo se govori o mogućim terapijama. I Srbija je počela sa proizvodnjom hlorokina, koji je najznačajniji lek u borbi protiv COVID-a. Kako vi posmatrate i da li ste vi saznali možda nešto što mi ostali nismo još uvek? Pa ja sam prvi u našoj javnosti, a ni na svetu se niko toga nije setio do tada bio, pomenuo tu mogućnost lečenja krvnom plazmom, odnosno antitelima iz ljudi, iz krvi ljudi koji su prebolovali tu bolest, koji su se potpuno izlečili. I vidim da su me poslušali, evo ja više juče da je u Austriji prvi teži pacijent izlečen na taj način. Mislim da je greška bila što su kod nas toliko čekali i evo trebalo je da prođe mnogo vremena dok su od prvog izlečenog uzeli krv da bi iskoristili antitela, a to je trebalo da se radi mnogo brže. Očigledno da su nam lekari zaboravili na te metode. Ali nije. Znate šta je čitava procedura? Znači, mora da postoji dva negativna testa plus onih 14 dana kada bude i treći negativan test, pa tek onda postoji mogućnost da se... Pa ima dosta dana kako je prvi izlečen. A nadam se svako od onih koji je izlečen treba da ceni i poštuje i našu medicinsku službu koja ga izlečila, koja je doprinela njegovom ozdravljenju i očuvanju života. I ne treba ljude, nadam se, ubeđivati da daju krv sada. A kako posmatrate sve ovo vezano... Da daju krv, neki nikad u životu nisu davali. Tako, ja sam 20-ak puta u životu dao krv i nikakav mi to problem ne predstavlja. Ali trebalo bi podučiti ljude koliko je to važno. I koliko je za zdravlje ljudi važno da se povremeno daje krv, bar jednom godinu. Baš tako. Kako posmatrate celu ovu priču vezano za vakcinu? Već na pojedinim portalima prave se ankete da li bi se ljudi ili ne vakcinisali. Imamo danas i u Srpskom telegrafu izjavu Novaka Đokovića koji kaže ne bi se vakcinisao jedino u situaciji da je to obavezno, dok doktor Kon na to odgovara: majstore, želim ti sve najbolje, pokušaj budući da izbegavaš direktne odgovore na pitanje u vezi sa vakcinacijom jer imaš ogroman uticaj. I naravno doktor Kon misli da bi bilo vrlo značajno za svakog kada bi dobio tu vakcinu, kada se bude i ako se bude pronašla. Znate šta, ja nikad ne bih želeo da dođem u situaciju da prinudno vakcinišem Novaka Đokovića ili nekog drugog velikog istaknutog sportistu ili glumca ili književnika ili pevača ili ovog ili onog. Ali treba ljudima objašnjavati koliko je to važno. Novak Đoković je veliki stručnjak u svom poslu, trenutno najveći na svetu. Ja to poštujem i navijam vatreno za njega kad god igra, na njegovoj sam strani. I sviđa mi se posebno to što uvek nastupa kao patriota gde god u inostranstvu da se nađe, ali nam on nije ekspert za medicinu. Nisam ni ja ekspert za medicinu, ali imam neka elementarna znanja koja su potrebna svakom ozbiljnom političaru. Jer svaki ozbiljan političar treba u sve donekle da se razume. Pravi stručnjaci su naravno iz medicinske struke.
Ali ja imam toliko dovoljno znanja da mogu svakome da sugerišem da je vakcina civilizacijska tekovina i kad je god u prilici da treba da se vakciniše od čitavog spektra bolesti. Ja sam se vakcinišem protiv gripa više od 3 decenije. Ne znam ni kad sam prve godine počeo da se vakcinišem. Dakle, Novak je stručnjak za sport, za tenis i tu je bez premca. A za ove druge stvari drugi ljudi su stručnjaci. I treba da ih posluša. Kao što mi njega poštujemo kao autoriteta za tenis, treba on da poštuje naše stručnjake epidemiologe koji kažu ljudi, vakcinišete se. Nažalost, mi smo imali lekara koji su propagirali odbijanje vakcinacije. U ovom slučaju, čim se nađe virus protiv korone, mi moramo da sveobuhvatnu vakcinaciju provedemo. Ne možemo sad ljude nasilno naterivati, na primjer, penzionere ili 5. ili 10. Ali možemo prvo sve lekare i medicinsko osoblje i svake godine da se vakcinišu protiv sezonskog gripa i protiv mnogih drugih bolesti ko nije na vreme vakcinisan. Koliko je vredala, eto vidite, vakcinacija BCG-om koju su nam obavili još dok smo bebe bili. 3 puta u 3 navrata se valjda to daje. Slušamo doktore da je to mnogo pomoglo. Kako biste opisali borbu protiv koronavirusa u zemlji i u regionu u proteklom periodu? Videli smo da se i hrvatski mediji ozbiljno bave i situacijom ovde kod nas. Videli smo takođe što se statistike tiče. Ja mislim da Hrvati pomalo prikrivaju broj tih žrtava. Njima će stradati ta turistička sezona i zbog toga su veoma zabrinuti. I onda oni sve smrtne slučajeve, ukoliko su ljudi od neke teške druge bolesti bolovali, pripisuju njihovu smrt toj bolesti. Otprilike to radi, nema nikakvog razloga da te brojke budu proporcionalno različite u Srbiji i u Hrvatskoj. Jer u Hrvatskoj vidim da su primenjivali slične mere kao i u Srbiji. Mnogi su drugi primenjivali, neki su se kasno setili. A i Hrvati su vakcinisani i BCG-om i mnogim drugim vakcinama. Nekad smo živjeli u zajedničkoj državi. Cela populacija je vakcinisana protiv velikih boginja, na primjer. Dakle, ne treba tu sad mnogo pameti pa zaključiti da oni pomalo to prikrivaju. Ali što bi mi o tome s njima raspravljali? Mi treba da budemo zadovoljni što smo relativno lako prošli. Nažalost, izgubili smo... Moramo da vodimo računa i dalje. 125 života smo izgubili. Naravno, to je nešto što se ne može preboleti, pogotovo najbliža rodbina i prijatelji to ne mogu lako preboleti. Ali da pogledamo statistike koliko bi u tom periodu na drugi način umrlo ljudi, pa kad se to sve sagleda, statistika je neumoljiva, vidjet će se da nam je mortalitet u ove mesece vanrednog stanja bio nešto manji, ne znam koliko je, nisam istraživao, ali bio nešto manji nego što bi bio u redovnim okolnostima. Jer gledajte koliko bi ljudi za tih meseci po dana poginulo u saobraćajnim nesrećama, koliko bi bilo ubijeno ili bi se desilo ovo ili ono. Na kraju krajeva mi smo, naravno, još za koji dan ćemo to znati definitivno, nadam se negde do 1. maja da će to vanredno stanje biti ukinuto, ali to znači da nećemo biti vraćeni u normalno stanje. Ako se ukine vanredno stanje, ja očekujem da će se primeniti stanje posebnih okolnosti. Da, i treba i da vodimo računa i dalje, to je preporuka struke. Nalaže primjenu izvesnih mera, kao na primjer dalje nošenje maski, pranje ruku, nošenje rukavica i slične stvari. Ono što bih ja sad apelovao na naše građane, kad se oslobode pijace, valjda danas počinju normalno da rade, da kupuju samo domaću robu, da kupuju domaće voće i povrće i da jedu što više voća i povrća, pogotovo zelenog. Sad kreću jagode. One su veoma zdrave, nakon njih nastupaju trešnje, višnje, pakajsije, breskve, kupine, borovnice, maline, grožđe, dinje, lubenice i tako dalje. Smokve, pogotovo smokve su veoma važne, a ima ih i u Srbiji, hvala Bogu, sve više, pošto se klima menja, sve više uspevaju u Srbiji.
Jel mogu da vas pitam za jedan, znam da vodite računa o ishrani i o zdravlju, jedan brzi recept za dobro jutro. Kako početi jutro za dobar imunitet? To nam sada svima treba. Ja počinjem jutro već 5 godina i više. Počinjem sa 4 gutljaja soka matičnog od aronije. Onda popijem 2 decilitra soka izmešano cvekla, šargarepa, pešun, celer i jabuka. Jabuka malo da zasladi, a i ona je prepuna vitamina. Dakle, to svako jutro. I onda normalno doručkujem, gledam da nabavim prijateljima i nabavljaju jaja sa sela, dakle, od kokoški koje su trčale po dvorištu, koje su se prirodno hranile. Jedem svu hranu, ništa ne izbjegavam, ali u umjerenim količinama. To što vama možda izgledam gojazno, to je zato što preterujem, preterivao sam sad malo uvijek. To uvijek je bilo. Jedući voće. A to sam morao dok sam se lečio od raka. Sad od januara meseca mene medicina definitivno smatra izlečenim od raka debelog creva i prateći metastaza. Može se desiti u životu opet da obolim od nekog raka, ali od ovoga sam izlečen. To je dobro. Hajde da prokomentarišemo, nemamo još puno vremena, molim vas. Zahvaljujući dobrim doktorima, a i zahvaljujući ogromnim količinama voća koje sam jeo i nekim vitaminskim preparatima, uzimao sam G132 plus natural. I dakle, vaša disciplina. Možemo da pređemo samo na situaciju u svetu, to me jako zanima. Molim. Jel me čujete? Da malo prokomentarišemo, nemamo još mnogo vremena. Situacije u svetu, šta mislite? Ko može da profitira što se tiče ekonomije, privrede, politike? Da li će neko iskoristiti ovu pandemiju da bude na tronu, da kaže? Najviše će Kina profitirati, ona će naglo krenuti napred. U svetu će biti velika kriza. Evo vidite, već se nafta prodaje po negativnoj ceni. Daju vam velike naftne kompanije naftu i plaćaju vam po $2 po svakom galonu ili svakoj toni, nisam precizno to pročitao. Dakle, da ne bi tu naftu, pošto imaju ogromne viškove, prosipali u more ili negde drugo, daju vam i plaćaju vam još što ćete preuzeti. Ja ne pamtim da se to ikada na svetu desilo, pogotovo ne sa naftom. Ali posle ove krize mora za izvesno vreme doći do novog ekonomskog napretka. Svaka kriza vodi ubrzanju novog ekonomskog buma. Kad će se on desiti, to treba da vidimo. Što se nas tiče, trebamo primenjivati mere štednje, sprovoditi striktno parolu kupujte domaće, treba ograničiti uvoz, treba suzbiti tu uvozničku mafiju i treba ići na izgradnju infrastrukturnih objekata i dalje. Treba videti sa Kinezima, evo oni su na putu da stvore prvo električno vozilo koje je potpuno na električni pogon, da jedan fabrički pogon izgrade u Srbiji. To bi nama dobro došlo da im damo sve uslove da to urade i da tako još u nekim privrednim granama na taj način dajemo podsticaje, a ne da plaćamo stranim investitorima za svako otvoreno radno mesto, to vodi u propast. Evo samo za kraj me zanima kako komentarišete i to što je francuski predsjednik Macron pozvao na globalno primirje u čitavom svetu? Pa ja mislim da će do toga doći. Prvo će doći, ja mislim, do pomirenja između Rusije, Kine i Sjedinjenih država. Te tri sile treba da održavaju ravnotežu snaga u svetu, da vode razoružanju, rešavaju sve oružane konflikte gde god se pojave u svetu. A onda mislim da sve ide u pravcu G20. Ti 20 ekonomski najmoćnijih zemalja, da će one neki primat imati, tu će biti i Indija, i Brazil, i još mnoge zemlje. I mislim da će to onda i za nas biti izvesno olakšanje, jer će prestati borba za naše zemlje, za Balkan. Prestaćemo da budemo na udaru, da nam otimaju naše teritorije i sl. Što se tiče Kosova i Metohije, ne smemo ni po koju cenu ništa popuštati.
to je naše i moja u celosti da bude naše, zauvek. Nikakvog popuštanja. Sad bar nisu izgledu pritisi kojih se moramo bojati. Mnogo vam hvala, doktore Šešić, što ste na ovaj način učestvovali u emisiji Novo jutro. Budite zdravi i... Bilo mi je zadovoljstvo. Takođe prijatno.